Odluka roditelja koji odbijaju da vakcinišu dete ne može da bude konačna, kažu u inspekciji Ministarstva zdravlja. Iako će mnogi, nakon što ih pedijatar prijavi inspekciji, završiti na sudu, plaćanje kazne ne oslobađa ih obaveze da vakcinišu svoje dete. Bez obzira što kažnjava roditelja određenom kaznom, visina kazne određuje je sam sudija, opet dete treba da bude vakcinisano. Osim u slučajevima kada postoje neke privremene ili trajne kontraindikacije. Posebno je zabrinjavajuća situacija u Beogradu, upozoravaju epidemiolozi. Za prvih 6 meseci MMR vakcinu primilo je tek svako četvrto dete. Opasnost je u tome što je ta situacija kao ograđenje lomače. Što je više nevakcinisane dece, znači to je rizik veći, onda treba baciti, samo sačekati da padne varnica i razbuktaće se požar. To ne mora da se desi ni ove jeseni, ni na proleće, može za 2-3 godine, ali sa malim obuhvatom raste verovatnoća da dođe do epidemije. U 2016. godini zbog nevakcinisanja bilo je podneto 47 prijava, a ove godine već 194. Podaci su iz Prekršajnog suda u Beogradu. Ukupno je podneta 241 prijava. Do sada su rešena 32 predmeta. Novčana kazna izrečena je 3 puta. Izrečeno je 18 opomena, odbačeno je 11 zahteva. U Ministarstvu zdravlja smatraju da će biti manje odbijanja vakcine posle prvih izrečenih presuda. Naravno da se očekuje i bilo bi dobro da bude taj procenat ispunjen, taj najveći procenat koji očekujemo za imunizaciju svim vakcinama. Da bi se postigao kolektivni imunitet, neophodno je da 95% mališana bude vakcinisano prema kalendaru imunizacije.